Vi gde živite? Evo tu. Evo tu, što ona visoka kuća. Ima li voda kod vas? Drugo jezero. Ima sve. Ceo plac. U prvu poplavu je poplavilo i zgradu i sve tamo. Dobro, ali ovo sad ovako stoji stalo. U prvu poplavu je sve bilo poplaveno. I tamo i ovamo. A ovog puta je on, pa dobro, ima eto, ono se vidi sad. To je treća poplava. I to kako su put prosekli, treća poplava. To je što su zatvorili ovaj kanal. Izvadili evo, evo, čekaj, čekaj, gospođa, gospođa stručnjak, dođite na svetlo da vas vidi. To je što su zatvorili ovaj kanal, tu i malo propusi preko ovog. Dobro, da, da, da. I on nikad radeš. Čekaj sad. Mi smo se borili, i stopiruvamo i borimo se da se, da se to ne zatvara, taj propus. Ne, tako je u projekat, tako je, pa rekao, vi ne znate voda kva dolazi u skoro. I eto, pa koliko to, se. Kad bi još pravili put? Evo, pa jesenas u... Jesenas, da. Pred izbori ili posle izbori? Oktobar, oktobar, novembar. Pa je. Dobro, delegacija, pa u grad tamo kod, kod... Pa evo sad nešto preduzijemo, danas sam skupljao potpisi pa će da vidimo šta će da kaže opština pa ćemo na sud. A dolazili neki ovi naši, dolazili inspektori? Pa inspektori, inspektori su dolazili iz Beograda. Iz Beograda, i šta kažu? Pa ništa, pa to je međunarodni put. Oni se krste samo šta je urađeno i... Ma kako vi koristimo to što se krste? Otidu u opštinu i oni njih... Gledaj sad, pogledaj ovo, noćas, pa to sve ima da plivamo.